Villarreal, Manchester United, Villarreal je pokazao ove sezone da su ozbiljna ekipa, da znaju da odigraju, ok, izgubili su sada od Reala 2-1, došli do preokreta u samoj završnici, ali na toj utakmici su pokazali da znaju da igraju, da će biti spremni. Šta ti, Vlado, očekuješ od Uniteda u finalu? Sve najbolje. Šalim se, mislim, zaista mi je mnogo dublje strepnje od nade, zato što je Villarreal mnogo takmičarski i mnogo bolje organizovan tim od Uniteda. Ja mislim da je Ole uradio jednu fantastičnu stvar, a to je uspeo da potpuno ubije formu kompletnoj ekipi. Načinom na koji je... A početak je bio iznenađivić, ali znao si da treba biti oprezan, da. Načinom na koji je hendlao minutažu njihovu tokom posljednjih nekoliko nedelja, na čem su mu se svi ispovređivali. M je dovodio do takve situacije da nijednog trenutka se ne igra takmičarski fudbal. Videli ste juče sastav Uniteda, bukvalno je bilo... Dobro, ali realno, mislim, 3 dana razmaka, njegova generalna proba je bila protiv Fulama, ako je to uopšte... Znači, igrao je nerešeno sa timom koji je ispao iz lige, ali upravo ti o tome pričam. Dakle, ali on se čvrsto nemoj da tako. Oni protiv Lestera nije izašao praktično sa prvotimcima, onda je otišao protiv Liverpoola, pa su tu počeli da igraju negde tamo u 65. minutu fudbal. Sve o svemu, ekipa ne igra fudbal de facto posljednjih mesec dana i to mi jako podsjeća na prošlu godinu. Svi se sećamo kako je izgleda United, dakle, ušli su u formu i onda su mesec dana igrali najbolji fudbal u Evropi, doduše dok su ostali još uvek preživljavali posle korone i onda su uništili se u posljednje 3-4 utakmice, to ni na šta nije ličilo i otišli su tamo, jedva prošli Kopenhagen i ispali od Sevilje, tako da onako dosta to zabrinjavajuće deluje, pogotovo protiv Emerija koji na 90 minuta zaista sa bilo kojim timom bi očekivao da može svašta... A i Villarreal je u naponu sve vreme u ovih posljednjih nekoliko kola. Oni su u idealnoj formi i još pritom oni su tim koji ima najbolji su na najvažnijim mestima, to je pred svojim golom i pred protivničkim golom. Oni imaju način da zadrži United na 0, a takođe imaju način da daju gol do 2. Tako da to će biti jedna vrlo neprijatna utakmica za United. Praktično United nije mogao da dobije goreg protivnika, pa već negde od četvrtfinala nije bilo gore ekipe od ispadanja Spursa za United u mečapu. I motivacija Villarrealu je ta mesto u Ligi šampiona. Mislim, to je nešto što totalno menja pogled na stvar za bilo koga. Samo retardeni Arsenal može to mesto da podceni utakmicu koju se igra. To, mada je opet u pitanju Emery, mislim da se neće desiti. Pokušao je Arsenal, nije uspeo. Znam, ali opet to sa Čehom i dan danas nije jasno. Majke, baš bih volio da ga pitam šta si hteo da radiš sa funkcionerom Chelsea. Ja se neću maći iz tog trenutka nikada. Ja sam na ovoj sezoni, a ti si u Baku i dalje. Ja živim u prošlosti. Znači, 1-3-8-9, pustite me. Znači, s jedne strane bih voleo stvarno da masakrira United, a s druge strane ne mogu, toliko me taj čovjek iznervirao da su mi pomešane osjećanja. Ne, ja ne vidim kako može da izmasakrira United. A može. Možda ga dobije 1-0, 2-1. Pa imate pojačanje na igre Maguire, što te brigaju? Znači, krećemo od toga. Ko će da igra u odbrani? Znači, United ima 3 štopera, jedan od njih je Tuanzebe, koji realno ima to situacione utakmice tipa protiv Paris Saint-Germaina gde možda bude sjajan, ali generalno igrač na nivou čempionšipa. Imaš bivšeg igrača Villarreala koji će igrati sa svojim bivšim kolegama. To može da bude spektakl. Koji je ogroman znak pitanja. Znači, crveni karton u prvih 10 ako Bog da. To. I imaš Lindelofa za koga, eto, mislim, sve na sve to je moguće da odigra pas od 70 metara za asistenciju, kao što je radio prethodnih dana. Ili da... Čekaj, ako je to njegov pas, onda je offside. Ili da ne skoči. Plašiće. Tako da, generalno, ne vidim ja... Ko će da brani? De Gea, koliko sam shvatio, rekli su već da će De Gea da brani. Mislim, zato i pustio Hendersona da brani ovu utakmicu. Mislim da ima smisla zbog toga što neće biti toliko bombardovanja sa krila. Čudno igraju, mislim, sada neće biti verovatno bombardovanje. Taj Villarreal je tako čudna ekipa i šta ćeš da radiš sa Van Bissakom? On je najveći problem, čini mi se, jedan od najvećih problema u odbrani. Meni cijela ta situacija, kako će odbrana da funkcioniše, ako je njemu ideja da igraju ovo dvojicama, da za Freda još uvijek ne znamo koliko je spreman, to će biti ozbiljan problem. Jer opet ćeš imati praktično Karema Žik, ovu četvoricu bez jednog inteligentnog igrača na centralnom veznom, bez Maguire. Ali Ole zna. Čekaj, ali Martial spreman na kraju?
Neće Ako bi mogao da uđe 10 minuta. Pošto je bila najava da će biti u sastavu sad, Pa dobro, ali nije ga bilo. Da ti kažem nešto, mislim, tu je i najmanji problem zato što već imaš 5 igrača, on mora da vidi da li će, koliko će da Greenwooda pusti da igra, s obzirom da Rashford mora da mu igra koliko god može da stoji na terenu, tako da tu će biti druga vrsta problema. Ali generalno onako, mislim, United je realno kad pogledaš, posložiš sastav tima jači za 4 klase. Ali, ovi imaju trenera, United nema trenera, ovi su u dobroj formi, United nije u dobroj formi. Uzmi ga tvoje. Prošla jedna epizoda da Ole nije zapljunut. Ole bre, super dečko bre. Donao ti onu titulu, onaj trofej i to sve. Ole, super dečko, nije donao samo tu titulu, donao je razne radosti. Ajmo ovaj drugi. Ali kao igrač. Ovo drugo finale. Svim srcem smo za Villarreal, kako sam shvatio. Pa izgleda. Ja ću se napijem, pa će biti sve jedno. Bacao je Maler, bacao. Kao ko će da osvoji United. Toliko ga teško pratim, znači ide na sve strane. Pa ali to i jeste problem, zato što bi za United bilo predivno da ne uzme trofej, da onda više konačno otere ovoga. Misliš da će da ga otere ako ne uzme Ligu Pa Evrope? ne znam, ali tako ima nekakve nade ovako. Si ti još godinu i po zakucan za njega kad bude 7. sledeće godine. Niko te, kao uzeo sam Ligu Evrope. Dobro, uzeo i Mourinho. I još godinu dana ostao i čao.